Pa danas sam ovde u Jagodini, koja je opština koja je možda jedna od opština u Srbiji koja je najteže stradala u poplavama uz Kraljevo i još nekoliko opština gde su zaista velike štete. I kada vidite ovo, onda shvatite šta znače bujične poplave. Ovaj potok koji će biti vjerojatno za dva dana još manji i koji će moći da se preskoči u jednom koraku, je sve napravio svu ovu štetu i odneo ljudima ono što su desetinama godina stvarali. I to je najveći problem Srbije. Naša najveća prirodna nepogoda su bujične poplave. Bujične poplave su nešto sa čim se mi suočavamo. Mi nemamo druge prirodne nepogode, nemamo zemljotrese, uragane, tajfune kao neke druge zemlje, ali imamo bujične poplave i svakih nekoliko godina imamo sličan problem. 2014. godine, posle one nesreće koje se dogodilo u Obrenovcu, urađeno je veoma mnogo, desetine i desetine kilometara vodoobala utvrda i od kiša koja je sada pala, ništa nije manja nego što je pala 2014. ali sa mnogo manje posledica. Da li je urađeno sve? Nije. I, nažalost, nisu urađeni ni svi vodotokovi, jer, recimo, ovaj potok nikada nije ni izlivo. Zato je neophodno da sada sistemski pristupimo ovom rešenju i da se prvo utvrdi stanje svih vodotokova, da se predlože mere i da onda država zajedno sa lokalnim samoupravama, jer ovo lokalne samouprave ne mogu da rade sami kad je uređenje vodotokova, sistemski obezbedi novac kako bi se uredili svi vodotokovi. To onda znači da ćemo imati bolju zaštitu, a to naravno znači da ćemo ih bolje čuvati, da neće biti bacanja stvari u njima, da neće biti zakrčeni, jer često i to zna da bude problem, i da ćemo imati bolju zaštitu ljudi. Ono što želim da apelujem, i to ponavljam stalno, apelujem na građanke i građane da osiguravaju svoju imovinu. Malo pre sam ovdje razgovarao sa jednim od ljudi koji je najviše pogođen. Pričali smo, recimo, o osiguravanju poljoprivrednih proizvoda. Država ima program kojima vraća onome ko osigura useve 70% premije. To znači, ako je premija 10 dinara, 7 dinara vrati država onoga ko je vlasnik tih poljoprivrednih proizvoda, to ko useva, u stvari to košta svega 3 dinara. Iskoristite tu situaciju i zaštitite, jer kada se desi grad, kada se desi neka nesreća, imate način da dobijete još dodatno da neko obešteti štetu, što je inače posao osiguravajućih društava. I zaista mislim da moramo više da poradimo u budućnosti na tome. Prvo želim da se zahvalim Draganu i njegovim ljudima, kao što vidite, oni su ovde bili na terenu, vidite su već ovaj put uradili, znači rade punom parom, nisu čekali da država pomogne, već su svojih sredstava odmah krenuli da rade. Što se tiče štete na putevima kojima upravlja država, to su putevi prvog, naravno, i drugog reda, na tim magistralne i regionalni putevi, na tim putevima procena štete između 2,2 i 2,5 milijardi. I mi smo već krenuli da ih obnavljamo. U Požegi radimo dva mosta, u Kosriću radimo takođe puteve koji su uništeni, radimo već i u Ivanjici, sada ćemo raditi u drugim opštinama kako se voda povukla, u Adrenima kod Kraljeva uradimo danas devijaciju, obnavljamo onaj most koji je srušen između Mršinaca, odnosno Slatina i Mrčevaca, takođe radimo most. Tako da, s te strane, što se toga tiče, mi smo krenuli da radimo i mi ćemo kao država obnoviti ono što pripada nama, što pripada državi. Ostaje ovaj deo koji ne pripada državi, koji se odnosi na lokalne samouprave. Čuli ste da je predsednik Vučić zatražio od vlade da se pomogne lokalnim samoupravama. Lokalne samouprave će sada, u narednom periodu, pošto je svuda proglašena vanredna situacija, popisati štetu. Popisne komisije su sigurno na terenu. Kada budu popisali štetu, tada će u dogovoru sa vladom se odlučiti koliko novca će dobiti vanredno za štetu od poplava, koliko će oni iz svojih budžeta da obezbede. Tako da, kao što je predsednik rekao, Vučić, ni jedna kuća ne bude, da slučajno nije obnovljena. I to je naša obaveza prema ovim ljudima. I, kažem, zaista, kad dođete na teren, tek onda možete da vidite kakve su razmere ovog uništenja. Nažalost, to se u mnogim našim medijima, nije to kritika vama, ne vidi, jer njima su neke druge stvari važnije. Umesto da kad se desa ovakve nesreće, dođu i pričaju ovde sa ljudima. Njima očigledno uvek nešto drugo važnije i zato je važno da svaki ministar poseti svako mesto u Srbiji kako bismo mogli o tome da govorimo. Juče, recimo, moja koleginica Irena Vujić bila u Aleksandrovcu, tamo isto veoma teška situacija i tek kad dođu ljudi iz vlade tamo, onda mogu da steknu punu predstavu o tome šta se dešava i zato sam ja na terenu. Odavde idem, kad budem završio Jagodinu, idem pravo u Adrane, da vidim kako napreduje most, jer jednostavno to je moja obaveza da budem svuda, da pokušam da rešim svaki problem. Naravno, uz pomoć ljudi kao što je Dragan, koji ovde rade vredno, jer svi zajedno radimo za dobro Srbije.